Čeka Milenko, predstavite mi se malo, recite nešto više o sebi. Ja sam Milenko Đurđević iz Pećinaca, otac četvora dece, osnivač industrije mesa Đurđević. Ja se bavim mesom od 1924. godine, to je sada već 27 godina. Obrađujemo oko 2000 hektara zemlje, gde proizvodimo kompletne žitarice za naše farme. Sva stoka završava u hlanici, iz hlanice ide u prodavnice Lidla. Zato se zove od njive do trpeze. Zemlja, farma, hlanica, prodavnica. U farmi u Subotištu imamo oko 2000 goveda i to su mahom simentalac i tovni angus. Ovde u Indiji gde se danas nalazimo su angus, crni i crveni. Da imamo 500 krava u sistemu krava tele, imamo još kod naših kooperanata oko 1000 krava, isto sve u sistemu krava tele. Koliko je zahtevno zapravo bilo da uđete u saradnju sa Lidlom i da pokrenete iz vaše klanice pakovanje mesa? Nije baš bilo ni malo ovako. Kad smo imali prvi razgovor sa Lidlom, nismo imali uopšte standarde uvedene i IFS koji oni zahtevaju. Firma je narasla jako puno naša za 3 godine, zahvaljujući njima. I ne ponašamo se kao kupac i dobavljač, nego smo, da ne kažemo, partneri. I razumemo se. Da se zahvalim ovom domaćinu za sve što mi je pomogao danas i što me je naučio. Spremam roštilj, a na roštilju spremam T-bone steak. Njega prvog stavljam, treba mu nešto više vremena. Dok T-bone hvata koricu sa ove donje strane, ja ću krenuti na pripremu salate. Vrlo malo soli. Koristim limunov sok. Nema potrebe salata da bude previše začinjena. Želimo da taj ukus mesa ostane. Dodajem još i cherry paradajz. Koristim grana padanu. Vreme je da okrenem steak na drugu stranu. Ova donja strana je dobila finu koricu. Pre stavljanja lago dodajem začine. Ramstek je moj domaćin već stavio u maslinovo ulje. Ramstek, za razliku od bifteka, je meso koje je blago prošarano masnoćama, tako da će biti sočnije, a maslinovo ulje omekšava samu teksturu mesa. Ako mene pitate, ja kad odem u restoran uvek prebiram ramstek nego biftek. Ipak volim da ima malo masnoće. Ko u vašoj kući kula? Možemo i ostalo. Što se tiče mesa, ja, a što se tiče testenina, žena. Znači, vi ste majster? Mi smo majster, da. Sad ja ne znam, vi ćete probati, ali ja sam samo kuvar, vi ste ipak majster. Tako da nadam se da će vam se dopasti. Ajde da stavimo i ostatak. Vrlo malo putera preko. Dobro. Ostavit ćemo meso da odmori, taman dok mi dođemo do stola, serviramo salatu. Mada ko salatu i jede? Pa mora malo i salata. Mora malo? Mora malo. Dobro, ajde, ja se... Mora da jedemo salatu da bi mogli više mesa da pojede. Tako je. Dobro. Evo ga. Čika Milenko, hvala vam puno na današnjem danu. Hvala i vama što ste nam bili. Naučio sam dosta toga. Nadam se da će vam se dopasti meso kako sam ga ja pripremio. Ja vidim da je profesionalno ispečeno iz mog iskustva. Možemo za sto. Hvala vam. Ovom prilikom želili smo da vam pokažemo jednog od Lidlovih dobavljača. Sve ove divne mesne proizvode možete naći u najbližoj prodavnici Lidla. Nadam se da ste uživali i da ste zarepete. Ukoliko vam se dopao ovaj video, ne zaboravite da se subscribe-ujete na naš kanal ako već niste i da lajkujete i šerujete ovaj video.